iz budžeta za predizbornu kampanju finansiranja. 3.850.000. Šta je to? Po današnji kurs to je 50.000 evrića. Šta da radim s tu crkavicu? Šta da radim kad mene predizborna kampanja do sad košta 220.000 evrića? 220, a oni se tamo stisli u Skupštinu ko da pare daju iz svoga džepa, a ne iz budžeta. Neko je odlučio, Ministarstvo finansija po svojoj prilici, da se kao finansijska pomoć Fudbalskom savezu Srbije isplati u dve rate 593 miliona dinara, što je blizu 6 miliona evra. Isti taj Fudbalski savez je nedavno zvanično saopštio da finansijski nikad nije bolje stajao. Pitanje koje ja upućujem gospođi ministarki. Mogu svakako da vam objasnim ako vas to zanima, ako ne, ja se nadam da će se sledeći put malo bolje, malo... To je, dakle, integralna... Ne razumete srpski? Čekajte, jel mogu... Dobro, ajmo ovako. Znači, to je, dakle, integralna... Ne razumete srpski? Čekajte, jel mogu... Dobro, ajmo ovako. Znači, to je... Prva opora... jeste koji su to razlozi mogli da pretegnu da se finansijska pomoć ukaže zadriglim funkcionerima Fudbalskog saveza, a ne gladnoj deci. Radim brzu dostavu hrane, kao što vidite. Nisam zaključao auto, vraćam se i zatičem dete starosti oko 9 godina koja uzima hranu, mislio je da ću ga pojurim, odmah otvara i jede. Kažem, sine, nema potrebe da ideš, sedi ovdje. Neću da snimam dete, evo ga ovdje blizu mene, jede pljeskavicu. Jebem te državo, jebem te ekonomski tigru, jebem sve kriminalci u ovoj državi, deca nam kradu hranu. Detetu sam ostavio broj telefona da dođe u restoran gde radim, da jedan obrok dnevno ima. I zamolit ću sve kolege dostavljače, nemojte decu juriti, ako uzmu da jedu, nek idu iz našeg džepa. Ovo je toliko tužno, ovo je toliko jadno. U državi nam deca 9 godina kradu hranu. Čiko, gladan sam. Vučiću, ološe jedan, i ti i ona tvoja kriminalna stoka sa Beograda na vodi. Deca kradu hranu. I zato kaže, svaka pomoć, vaša pomoć, neka je 10.000 evrića, nema veze, 5.000 evrića, nije važno. Pa šta, malo li je 5.000 evrića? Pa to je danas nečija plata. I zato mi svaku pomoć primamo sa velikom zahvalnošću. Ja, gospodine, pa nemojte, molim vas, više. Zbog toga ja i pitam, kolika je ta pomoć, da bi znao koju rupu s tu pomoć da zapuši.